Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Poštovani gledovci i slušalci, Mirjana Karanović uživo iz Beograda. Dobro večer, gospođo Mirjana. Dobro večer. Upravo smo vidjeli ovaj video gdje ste srebrenička majka. Gledali smo Grbavicu gdje ste bosanska silovana žena, majka također. Gledali smo oca na službenom putu gdje ste bosanska i majka i supruga i sestra. Rekao sam u najavi da to kod vas uopšte ne izgleda i nije gluma, nije igra, već nekako vaša čista duša, razumijevanje bosanske majke, sestre, žene, saučešće. Šta je to u stvari? Pa recimo da, to je moja glumačka sposobnost empatije sa drugim ljudskim bićima. I ja nisam nikad razmišljala o tome da li je neka majka bosanska ili srpska ili bilo kakva druga. Mislim da ti svi, sve to što ih tako nekako opisuje, zapravo mislim da je problem. Problem je, mislim, ja ne znam kako da igram bosansku majku. Ja igram prosto majku. Mislim da je umetnost zbog toga nekako važna u shvatanju šta nam se desilo, šta nam se dešava, upravo zato što govori o ljudskoj duši. I to je ono što je važno i ono što mene uvijek zanimalo, šta se dešava u nečoj duši. I to je ono što me uvijek vezivalo za likove koje sam igrala. I bol nečija i nečija sreća jesu stvari sa kojima ja mogu da se povežem i mogu da ih nekako doživim. Eto, tako da moji likovi su srećom imali neku dubinu i ja kao glumica sam mogla, znači, da jedan veliki deo sebe i svoje duše uložim u to da oživim neke likove koji su bili samo neke reči na papiru. I za mene je to velika odgovornost, isto kao i sada kad sam govorila reči majke Srebrnice i sada. I ja, eto, imam duboko saosećanje sa tim gubitkom. Iako ja nisam preživjela takav gubitak i zapravo, ne znam... Razumijemo. Empatija. Upravo smo emitovali prije vašeg videa gdje govorite riječi majke na svjedočenju u Hagu, prilog o ženama u crnom. To su, tako moram da kažem, srpske majke koje su izgubile svoju djecu, koja su uglavnom prisilno mobilisane i poslane u jugoslavenske ratove. I zaključili smo tu priču rečenicom da samo crna marama majke može da razumije bijelu mahramu majke. Ono što je ipak, kako bih rekao, čudno kada ste vi u pitanju, čudno zato što nema takvih ljudi i ne smatraju kao umjetnici ili kao intelektualci da bi trebalo da reaguju, a vi reagujete, pa vas pitamo zašto. Dakle, zašto tako otvoreno govorite o Srebrenici, zašto tako otvoreno postavite post 11. jula na društvenim mrežama? Zašto podsjetite i sebe i druge? Ne znam, to je nekako normalno, mislim. Drugima nije. Pa ne znam, ja... Mislim, ja znam, uvek nekako postoji ta neka javnost i publika koji te ocenjuju i na neki način se čini kao da zavisiš od njih, ali... Ja sam takav duh, mislim, ja ne volim da budem ni u čijoj vlasti. Imam veliki problem sa
sa silom, sa autoritetima koji pokušavaju da se nametnu silom. Takav mi je karakter. I onda je to neki put nije dobro, jer se sudaram sa ljudima. Ali generalno za mene je to dobro, jer nikad nisam dozvolila sebi da nešto ćutim, trpim i da me posle sramote same sebe. Jer ja mislim da zapravo mi kao ljudi nekako moramo da se čujemo. Kao ljudska bića. Ja jesam deo kolektiva nekog. Jeli? Ima raznih kolektiva i neke zajednice, ali ja sam pre svega jedinka, ljudsko biće, i ja mislim da je problem kada mi ne ispoljavamo tu svoju jedinstvenost, kada ne reagujemo kao jedinstvena ljudska bića, nego kao deo nekakvog nekog tela, nekog plemena. Mi smo još uvek nekako podeljeni kao neka plemena, i onda je to, mi smo vlasništvo nekih ideja, a ja ne podnosim da budem bilo čije vlasništvo, i onda zato to radim. Mislim, zato što je to moj put, to je moj način da živim. I drugo, znate, vi možete da živite ili duže ili kraće, ili nije važno koliko, ali nekako uvek morate da znate šta je to što živite. Mislim, da budete živi, da ne umrete, da ne budete živi mrtvac. Znate, ima oni filmovi o zombijima. Mislim, to je neka, za mene to je neka metafora ljudi koji su umrli iznutra, a tako kreću se. Živi su i sve vam izgleda kao da su živi, a oni u stvari nisu živi, oni su mrtvi nekako iznutra. Ja sam živa iznutra i spolja. Najskuplji je to put, najteži život. Imate svoj stav, imate svoj put, biti izložen zbog jednog posta, zbog jednog stava, zbog jedne rečenice. Izložen na kritici javnosti, napadu, utiče na posao, utiče na vas. Ali, kažem, to je i najlakše. Mislim, meni je to najlakše. Ja onda znam uvek na čemu sam. Mislim, i onda nemam nikakav problem sa tim. Nemate problem nikakav, ništa? Ja lični nemam problem. Mislim, a to da vam uskrate posao, da vas tako javno kritikuju, pljuju? Šta, mislim, ko meni uskrati posao zbog toga što ja nešto kažem u javnosti, pa mislim, ja i ne treba da radim sa takvom osobom. Mi ne pripadamo jedni drugim, mislim, prosto nismo, i onda svako treba bira svoje društvo, mislim. U tom smislu umetnosti veoma važno da ne bude samo posao. Za mene ovo čime se radim nije samo posao od koga zarađujem, to je moja suština, moje biće, i ja nekako ne proizvodim samo moje likove, nego ja zajedno sa nekim ljudima koji imaju slično razmišljaju kao ja, radim nešto kreativno. I ja mislim da je, znate, ja mislim da je dobro kad znate ko se sa vama slaže, a ko se sa vama ne slaže. Mislim da je to je važno. Dobro je zato što mislim da treba da kažemo šta mislimo. Mislim da jedino iz te razmene mišljenja ili iz razmene emocija, ali toga da kažemo ljudima kako se osjećamo, da možemo da se povežemo. Mislim, jako je teško danas. Zaista, ja sam stalno mislila da bit će lakše godinama, ali nije. Mislim, sve je teže i teže, ali onda kad pogledate kroz istoriju kako je to jako teško bilo da se društva promene, da se nešto promeni zaista, ja ipak imam vere u budućnost da je
to moguće. Samo znate, potrebno je, nisu dovoljni samo pojedinci, potrebno je da mi ne budemo svi ovde na ovom prostoru, pa i na svetu, manipulisani zbog sticanja moći određenih krugova u koje ulaze ili političari ili neki drugi moćnici koji žele da kontrolišu ljude. A mislim da ovde je baš na delu to potreba da se ljudi kontrolišu zarad sopstvene koristi. Kako rekao ste, a u tome je najveći problem, naša plemena ne dozvoljavaju prelazak iz plemena u pleme, čak ni u fikciji, čak ni u drami, ni u glumi, elektronsko. Dakle, ne možeš igrati, ako ste Srbin, Srbinja Bošnjakinju, obratno, to je bogohulno, to je izdajnički, to je otpadnik. Dobro, ali ne misle svi tako. Mislim, ja ne volim da merim svoju vrednost prema onima koji me mrze. Mislim da uopšte takvih ljudi ima, ali ima mnogo onih koji podržavaju ono što ja govorim. Ima ih, ali šute. Generalno, ta većina šuti i to je generalno naš problem, manjina vlada. Naravno, pa valjda je to vama poznato iz vaše sobstvene zemlje. Pa da, o tome govorim. Govorimo svima nama, sve to isto. Plemena tamo, plemena ovamo. I to je to. Dakle, više sam to postavio u kontekstu da od vašeg odgovora da pojedinci to radi i da to nije dovoljno. Evo nekih pojedinaca u projektu Da se ne zaboravi Srebrenica osim vas. Dakle, u istom projektu su učestvovali i Snežana Bogdanović, Leon Lučev, Milan Marić, Jelena Gradovac, Armatanović, Muamer Kasumović, Uliks Fehmijute, Alban Ukaj. Dakle, niste sami. Hoću da kažem, da li sam umjetnici razumiju tragedije? Sve naše tragedije? Nisam vas čula. Da li samo umjetnici razumiju sve naše tragedije? Ne, mnogo ljudi razume, ali znate šta, mislim, zlo je mnogo glasnije i agresivnije i mnogo je lakše nešto razvaliti i napraviti nekakvu buku nego nešto graditi i biti veoma uporan i mislim nešto stvarati. Tako da, znate, to je ljudska istorija takva da prosto mi se stalno borimo sa to. Dobro i zlo se stalno sudaraju i sukobljavaju. Tako da ja mislim da je to pitanje nekako i lično i jeste kolektivno, ali znate, to je malo za moj život. Ne mogu ja da ispravim sve ono što se pogrešilo, ali volela. Ovo pitanje za kraj nije političko, objasnit ću zašto nije, nego me zanima odnos, stav, pogled intelektualca, umjetnice prema zbivanjima u Srbiji, tako bi rekao, ne zbivanjima u Bosni i Hercegovini, a povezano je. Dakle, Beograd, nemiri, protesti, vlast tamo, vlast ovdje, tamo buka, ovdje šutnja, Kosovo. Pitam to u kontekstu uznemirenosti. Koliko čovjek uopšte može da stvara u takvom okruženju koje je naelektrisano, agresivno, nasilno, ne mislim samo na protestante, nego mislim prvenstveno na vlast. Znate šta, ja pratim sve što se dešava, ne učestvujem u tome, jer nekako ne vidim to kao mesto na kojem bi ja trebalo lično da budem. Mislim da su potrebni neki novi ljudi da se izbore za neku budućnost. Svi koji žele da nešto zaista ozbiljno promene imaju moju podršku, oni to znaju. Ali ja mislim da je vreme da prestanu, da politika zaista nije pozornica i nije estrada. Mislim da politika treba da bude mesto ozbiljnog razgovora i ozbiljnih misli
mislim da nije dobro da se politikom bave amateri. Mislim, imamo mnogo amatera i mnogo tih nekih neukih, neobrazovanih i veoma sirovih ljudi u politici. Mislim da nam trebaju pametni ljudi. Hvala vam, Irina. Hvala što ste jednostavno takvi, jednostavni, jednostavna, svoja, sa stavom. Hvala vam lijepa. Hvala i vama. Čuli ste, vidjeli, poštovani gledaoci, uživo Mirjana Karanović.